Mališani iz dve srednje grupe vrtića Kolibri lepo su se zabavljali na radionici u atrijumu gradske biblioteke, gde su uz pomoć svojih vaspitačica pripremili izložbu ilustracija svojih omiljenih bajki. Ovo je jedna od aktivnosti koja se u saradnji predškolske ustanove Bambi i gradske biblioteke odvija povodom predstojećeg dana dečje knjige. U susret Svetskom danu knjige mi u vrtićima čitamo deci bajke, priče, pripovetke i na taj način razvijamo kod njih maštu, kreativnost, razvoj govora, upoznaju se sa novim rečima. Tako da sve to su oni pretočili u njihove radove, ilustracije bajke, njihovih omiljenih priča ili bajki i doneli smo ovde u biblioteku da se družimo sa knjigom i da napravimo jednu izložbu gde će moći svi koji dolaze u biblioteku da vide kako to deca doživljavaju svoje junake, svoje bajke i priče koje najviše vole da slušaju u vrtićima. Biblioteka ima uspešnu saradnju sa vrtićima i školama, učestvuje i organizuje brojne aktivnosti promocije i podrške talentovanih mladih i najmlađih, šireći okvire usluge, ponude dobre knjige, ka većoj i slobodnijoj oblasti ispoljavanja kreativnosti, kaže direktorka biblioteke. Deca se sa knjigom sreću u kući, sreću u vrtiću, kasnije u školi. A gde je tu biblioteka? Biblioteka je svuda, između vrtića i škole. Biblioteka je jedna važna instanca. Biblioteka može detetu da priušti knjige koje roditelji najčešće ne mogu. Biblioteka to radi na drugačiji način. Mi smo onaj prostor slobode gde je sve dozvoljeno, što je za knjigu dobro i za dete dobro. To je biblioteka. Ona je ta važna spona između vrtića, dece, roditelja i škole. Izložba dečjih ilustracija omiljenih bajki otvorena je u holu biblioteke, odnosno galeriji u prolazu, a mala Miona je svima objasnila čemu služi izložba. Izložba je kad nešto napraviš i staviš negde i svi ljudi vide šta ste vi to napravili. Dečji crteži krasiće zidove hola biblioteke u narednom periodu u susret danu dečje knjige koji se zvanično obeležava 2. aprila.